E sad, ono što me interesuje, što je neki moj stav lični, da u većem delu jezera su izazovi kupati se. Ti si mlad čovek, spreman za sve izazove. Da li bi se ti svuda kupao? Ne bi, mislim, ljudi olako pristupaju mestu gde ulaze u vodu. Treba se opet bazirati na mesta koja su poznata za kupanje, ali ljudi imaju sklonost da se Ali izbajaju. ni ta mesta nisu obezbeđena. I tako. Evo, ta Buljarice, da li može da se hoda dole, mulj, kamen, drva, sve? To je, da, toliko jasno, ali... Kod brane isto. Jeste. I ljudi opet imaju tu sklonost da se izdvajaju, da se nalaze neko usamljeno mesto za sebe. Kakva je tvoja iskustvena pretpostavka? Ne znam da li on bio na obali ili je bio na splavu. Jedan sat, užasno toplo vreme. Kažu da mu je srce otkazalo. To su ljudi koji nisu pripremljeni. Hladna je voda. Voda je ipak hladnija nego tu kupati se u Nišavi ili na jezeru. On je čovjek u nekim godinama gde je treba voditi račun. Ja razgovaram s tobom o tome da šaljemo poruku ljudima. Jeste sve to lepo, jeste sve to prijatno, i vazduh, i voda, i sve, ali ajmo čuvamo život. Treba imati na umu... Tvoja poruka me interesuje to. Koje su posledice rizičnog ponašanja? Tako je. Posledice rizičnog ponašanja na vodi, uz vodu. Pre svega ne treba, mislim, pre ulaska u vodu treba imati ono, što bi rekli, higijenu. Da. Uslovno, ne konsumirati previše alkohola, ne prenajedati se, ne treba ulaziti u vodu posle neke veće fizičke aktivnosti. Dolazi do te hidrokucije i tako dalje, usled nagle promjene temperature. Treba imati to u vidu. Zato svako dolazi do precenjivanja sposobnosti, nečije fizičke sposobnosti. Krene neko da pliva sa nekom većom distancom i onda stigne ga umor, grč, mišića, panika. I sam i onaj dodir trave u vodi može da izazove paniku. I još jedan detalj. Znam ljude koji imaju splavove, koji isplove na sredinu jezera, stolice, sve ostalo, i onda odatle skaču. E, to skakanje sad može bude odjednom da preseče, ali i da odmah na 3-4 metra dole ima nečega. Da. Treba, naravno, postepeno ulaziti u vodu da se prethodno... Ma da li se uopšte na takav način tu treba kupati? To je neka dilema. Jer ovo se desilo i sad, ako želimo budemo brižni prema ljudima, treba im skrenuti pažnju. Upravo o posledicama rizičnog ponašanja na vodi. Tako. Znači, svesti to na neki minimum ili i misliti na to što može da izazove, ukazivati. Evo i ovaj razgovor, upravo želim da to bude. Mnogo ti hvala. Jezero mora da se kultiviše maksimalno. Mi nemamo pravu obalu, mi nemamo obezbeđenu obalu, nema bove, ne postoje nigde. Sve je to poludivlje, dođe mnogo naroda, ima dece. Miloše, rekli smo nešto što je veoma značajno, a sad ljudi neka sami odlučuju svoje sudbine. Tako je. Hvala ti puno. Molim. Evo ruk. I srećno i čestitam na svemu. Hvala.